Baci puno. Šest je bilo. Dva je. O, igra. Ako je bilo šest, igraj. Nema veze, evo imam ja. Jedan, to mi treba sad. Dvica. Ajde. Moguće. Bacaj. Šta da ti kažem? Ne može igrati profesionalca. Ajmo, petica. Ajde. Šta je ovo, bre? Zvršao sam u svakoj igri profesionalac, to ti je to. Ajde, preskok. Jebote. Ma je li moguće? Aj, što da ti kažem. Ne pobijedi u svakoj igri. U svakoj igri na kraju ja izlazim pobjednik. Kad se god igra. Zato se bolje ne igrat sa mnom. 4-6-8. Ajde. Ajde, samo da mi pređeš ovdje pa ćeš vidjeti. Evo vamo ću. Šest. 6 i 5. Ejebote! Šest. 3, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bože! 5. 2, 4, 5. Daj mi jedinicu. 1, 2, 3, 4. Ajmo, 1. 4. Nemam s kojim odigrat pet. Ili imam u biti. 1, 2, 3, 4, 5. Sad dve jedinice treba dobiti. Ako izađeš iz kućica, lako ćeš me rušiti. 2. 2 mogu s ovim. Vidite, pogledaj ti ovo što sam ja napravio. 6 sam dobila. Pogledaj ti što sam ja složio. Majko moja mila, pa meni tri jedinice trebaju. Znaš kada ću ja to dobiti? Ajmo, 1. 4 jedinice. 1, 1, 1, 1. Sad ću ti pojasniti ovdje, bez brige. Uuu, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5. Još ćeš mene dobiti na kraju, vidit ćeš. Evo je prva kretičina. Evo je. Da me nisi pojela, bila bi u gadnom problemu sad. U gadnom, gadnom problemu. Ajmo šestica. Gdje je zapelo? Osamnaest, dvadeset, tri, dva, četiri, šest, osam, deset, dvanaest, četrnaest, šestnaest, osamnaest, dvadeset, dvadeset, dva, dvadeset, tri. Izvolite. Dve šestice ti traju. Evo prva. Jo Bože. Bože, molim te sad, znači... Ode u pičku materinu. 10, 2, 4, 6, 8, 10. 7 je treba. 7. Evo ga, 1 i sljedeća šestica. Joj, 3, 3 mi je najteži broj za dobit. Te živo. Još ćeš me stvarno pobjediti na kraju. Vidimo se da, sot, ne, ne, ne. Još ćeš me stvarno da me dobiješ. Evo šestica. Ajmo po gasu. Vum, vum. Ajmo četvorka. Šest. Četiri, pet, šest. Ajmo još jedna šestica ili petica. Četvorka. Trojka, dobro. Četiri. E, tako je. U pičku materinu. Ajmo jedan. Jaj, kako sreće imaš. Šest. Zamisli, ona će mene još pobijediti od... Nisi jednog imala dok sam ja bio. Ja sam ti rekao da ti je to početnička sreća. Šest, sedam. Sam bio ovdje ili ovdje? Ovdje. Šest, devet, dva, četiri, šest, osam, devet. Opet mi treba devet. Četiri. Ja ne vjerujem da si mi pobjedila. Evo petica odmah. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Šta da ti kažem? Je li moguće da si me pobjedila? Toliko o tom lošem. Da li znate još jedno? Ne, nema potrebe. Ja jednom pobeđujem i to je to. Mislim, mogu ja i drugi put, ali jednom pobedim da se svi puše. Čekaj, ti si imala jednog u kućici, tri vani. Ja sam imao dva u kućici, ne. Jednog u kućici i tri pred kućicom.
Čim si ti dobio dve šestice za redom, ja sam ti rekla da je to početnička sreća. Ja sam odmah znala da ću ja pobediti. Ja ne vjerujem. Sam ovu dobivenu partiju izgubio. U tvojoj glavi je bila dobijena, ali si je u stvari izgubio. Bože, dragi. Na koju si ti mene foru pobjedila, ja nemam pojma. To nije fora. Na koju si ti mene foru dobila? Ja ne vjerujem. Vidi Irmu dole kako na livadi sklekove radi. Hajde vidimo se, idem leć. Ćao. Ajmo Irma, samo jako.